ne vidim u čemu je fora. Dobro, ja sam penzionersku 5-12 platila isto, evo sada upravo. I se ne menja ništa i meni je dobro što se toga tiče. Pa mislim da trebaju da se plaćaju karte, ali mislim da treba isto tako da se smanje cene i da kontroli budu malo, da se lepše ophode prema građanima. Prvo, da bi građani plaćali Bus Plus, treba da bude jeftinije karte, a kao drugo, trebaju da idu češće autobusi. Mislim, da bi se nešto plaćalo, ljudi moraju budu zadovoljni. Ako ljudi budu bili zadovoljni, verujte, svi će plaćati. To sam čitao juče i danas sam prvi dan počeo koristiti, nisam odavde pa zato. Ja uzeo sam, na primjer, danas dnevnu, a iskoristio 2 vožnje. Ja bih plaćao i plaćao sam na vreme, ali kad vidim kako se ljudi švercuju, jednostavno švercovao sam se i ja, mislim, zašto bih plaćao kada mogu da se švercuju. Mislim da je stariji bio zgodniji, da svaka vožnja ima svoju cenu. Znači trebalo ili možda je moglo da bude jedno i drugo, da ostane pojedinačna karta i da budu ove karte koje su, ajde da kažem, združene. Kad bi se te neke stvari poboljšale, kad bi bili ljudi prijatniji, kad bi bilo sve bolje, kad bi bili, na primjer, novi autobusi, da idu redovno, bilo bi mnogo drugačije. Treba da bude nekakav sistem, ne bi bilo fair da je besplatno, mislim, moraju da se plate vozači, tako da mislim da je realno. Nisam bila ni upućena da je novi sistem, eto vi ste me zanadili. Pa ja sam penzioner preko 65 godina, tako da imam pravo i oduševljeni smo što nam vratili po starim cenama. Eto, to je jedno što mogu da vam kažem. Za nas to mnogo znači.